Pred vama je još jedno putovanje bulevarom. Dobrodošli. Prvi put je našim bulevarom prošetao pre skoro 3 godine. Tada je vozio taksi, a sada skida veštački nasmejanu masku sa lica javne scene Vesele zemlje Srbije. Sam je to odabrao. Niko to od njega nije tražio, ali je mnogo njih to odobrilo prepoznavajući njegove motive. Onda je bio uslovno rečeno klinac koji je počeo da gradi svoju televizijsku karijeru ne znajući gde će ga taj put odvesti. Posle nekog vremena mu je pružena šansa koju nije hteo da propusti i stao je na gol velikog izazova, što mu je pomoglo da sazri, iskristališe neke stvari i shvati u čemu je dobar, da preuzme odgovornost. Sada zna šta želi i ide ka ostvarenju svojih snova. Mnogo je onih koji ga ne vole, mnogo onih koji ga podržavaju. Sredine nema. Napravio je pomak u autorskoj, ličnoj i profesionalnoj slobodi u ovdašnjim medijima. Vođeni natom, iskrenošću, željom da skrene pažnju na neke stvari o kojima se inače ćuti. Gledaoci su dali zeleno svetlo, žuto i crveno pali on sam. I to je možda najbitnije. Duhovitošću i humorom ispunjava svoju davnašnju želju da zabavi ljude i uspeva u tome. Ne poriče da ironija, sarkazam, često surova provokacija i direktno upiranje prsta jesu delom njegov stil i svestan je da ponekad pređe granicu, ali ako ćemo pošteno, on je daleko iza onih koji su u ovoj zemlji ne prešli, nego srušili sve moguće granice koje nisu trebali. Ogromna je tu razlika. Sa njim smo razgovarali direktno i otvoreno, bez čitanja između redova, bez pardona, kompromisa i varijante šta je pisac hteo da kaže. Takav je i on u svojoj emisiji, jer iskrenost je na kraju krajeva jedini način da ga upoznate onakvim kakav zaista jeste. Dobrodošli u Bulevar, predstavljamo vam Ivana Ivanovića. Ja Bulevar zaista smatram jednom od najboljih emisija u Srbiji, od svega što se emituje na svim televizijama tog tipa, gde je u pitanju intervju sa nekom javnom ličnošću, i mislim da si ti zaista u novinarskom smislu jedan od vodećih novinara u Srbiji i zaista mi je veliko zadovoljstvo da radim intervju sa tobom, a velika mi je čast da budem gost u Bulevaru. Bilo mi je prvi put velika čast, a sad mi je posebna čast da imam duplu priliku da gostujem u ovoj emisiji. Gledate Bulevar. Kada se pre nekoliko godina pojavio vozeći najoriginalniji taksi u zemlji, Ivan Ivanović je postao omiljeni lik sa malih ekrana, koji je osvojio gledaoce šarmom, neposrednošću, opuštenim i drugačijim pristupom jednom neobičnom TV formatu. Stvari su sada mnogo drugačije. Emisija Veče sa Ivanom Ivanovićem je vrlo brzo prevazišla ne samo Cash Taksi, već je postala jedna od najgledanijih, što je dupliralo njegovu popularnost, donelo veliki uspeh, a samim tim i njegovo naličje, o čemu ćemo pričati nešto kasnije. Do tada želeli smo da čujemo koliko se on lično i u čemu promenio i koja je osnovna razlika između Ivana koji je vodio Cash Taksi i ovog sada, koji bez dlake na jeziku, petkom uveče na prvoj, ume da bude vrlo direktan, ironičan, zabavan i sarkastičan. I ne samo to. U odnosu na Ivana koji je vodio Cash Taksi, čini mi se da je sa ovim vremenom najveća promena u tome da je ime Ivan Ivanović dobilo izvesnu težinu. I to se osjeća negde gde neke izjave koje možda ranije niko nije, na kojem ranije niko nije obraćao pažnju, sada što god kažeš, prosto ljudi obraćaju pažnju na to i sve dobije neki drugi, peti ili sedmi smisao. Ali ja kao čovek se nisam mnogo promenio, samo sada imam priliku da radim ono o čemu svaki voditelj sanja celu svoju karijeru. Ja sam potpuno dostupan ljudima kojima sam bio i ranije. Video si ono, živim u zgradi stambenoj, nigde se ne krijem, normalno funkcionišem i to je to. Radim posao kao i svako drugi, kako ti kažem. Ja verujem da je svaki lekar za ovu zemlju bitniji od mene i tebe. I mi smo ipak neke, da kažemo, cirkuzanti modernog doba. Cash Taksi je emisija koju sam ja užasno voleo i sa velikim uživanjem radio iz sveg srca i zato je izgledao tako kako je izgledao. Ovo što danas radim takođe mnogo volim i radim iz sveg srca i zato izgleda tako kako izgleda. Tako da su, eto, to neke razlike. Mislim samo da sam ja kao TV lice sada već evo u nekoj svojoj
četvrtoj, petoj televizijskoj sezoni, verovatno uspeo da se izborim za neki kredibilitet kod publike i sada se već zna šta od mene može da se očekuje na ekranu i to je najveća razlika. Put od uslovno rečeno male emisije do najgledanijeg talk show programa u zemlji je u Ivanovom slučaju bio veoma brz i on je svestan da ta progresivnost može da bude opasna, posebno u televizijskom poslu u kome je rok trajanja često kratkog daha. Iako mnogi misle drugačije, on ne igra na kartu sopstvene promocije, već kvaliteta, koji se bar za sada ne može osporiti. Ivan osjeća i zna da se iza blistavog svetla popularnosti i rejtinga često krije praznina. Zato je njegov cilj da pre svega zabavi ljude i da za to ima pokriće. Siguran je u sebe, ne želi da upropasti šansu koja mu je pružena i smatra da je na dobrom putu. Evo iz kojih razloga. Iskreno ti kažem, desilo se sve čemu sam se nadao i što sam želeo i desilo se prebrzo. I možda je to jedina stvar koja mene, ne mogu da kažem brine, ali onako nekako uvek razmišljam da sve ovo što mi se desilo, desilo se zaista za par meseci i da sam ja za par meseci došao u situaciju da imam emisiju koja je rame uz rame sa, u tom svom slotu, što mi na televiziji tako zovemo, od 9 do 10, rame uz rame sa programima koje pušta RTS i Pinka, a često iznad i RTS-a i Pinka i to je velika stvar i onda ti tu po samoj logici stvari dobijaš gomilu nekih neprijatelja po definiciji. Samo zato što si eto nešto radio, a s druge strane dobijaš strašan vetar u leđe od te publike koja te gleda, koja komentariše to što radiš, koja te prilazi na ulici, gde ti onda ti znaš to i sam, ako bilo koliko dođe i kaže ti kao gledao sam u petak uveče, seli smo žena i ja, odgledali, ulepšao si nam veče. Zamisli da ti kao običan čoveku, vozaču autobusa recimo, neko dođe i kaže, evo ti prilika da Peri Periću i njegovoj ženi i detetu ulepšaš veče. Ja verujem da ne postoji ništa kvalitetnije u životu što možeš da radiš, nego da uspeš da nasmeješ ljudi i da im ulepšaš veče. Tako da sam ja, eto, vrlo brzo došao u tu situaciju. Imam neku pozitivnu tremu od toga zato što znam da moram još dugo da trajem na ovom nivou koji smo sebi postavili već na samom početku i možda to nije lako u Srbiji, ali eto, ja sam spreman na taj izazov i imam dobru ekipu ljudi koja radi sa mnom, tako da mislim da ćemo uspeti to da izguramo. Sledi kada je dobro priznati da niste najpametniji na svetu. Gledate Bulevar. Ne treba se zavaravati da je emisija Veče sa Ivanom Ivanovićem revolucionarni televizijski fenomen koji do sada nije viđen na ovim prostorima. Naprotiv, nisu to nikakve tople vode, ali ima tu nešto što je drugačije i autentično i što je verovatno iz tog razloga dobro prihvaćeno. Ono što je možda najvažnije je da u ovom slučaju nismo imali varijantu tresla se gora, rodio se miš, jer ništa nije prepušteno slučaju, nema improvizacije, nema dosade i neinventivnosti. O rizicima ćemo nešto kasnije. Evo kako Ivan gleda na sve što smo pomenuli, dajući ujedno i odgovor na pitanje šta je predstavljalo najveći izazov u smislu da li će uspeti da opravda očekivanja. Kroz priču o tome saznajemo zašto je postao pravi čovek za ovakvu emisiju koji snosi odgovornost za svaku svoju reč i postupak. Ti znaš da moja emisija ima ta neka, da kažemo, tri segmenta, stand-up tačku, razgovor sa gostima i muzička gosta na kraju. Svi strahovi i izazovi vezani su za taj stand-up deo. Jer stand-up komediju kod nas niko ne radi, malte ne, ima nekoliko momaka koji rade po klubovima po Beogradu, ali na televiziji niko ne radi i oba pokušaja pre mene bila su fijasko u smislu rejtinga i rezultata koje su napravili i sad se ja pojavljujem kao treći pokušaj iste televizije da uradi istu stvar. I mnogi su to osudili na propast u samom početku. Međutim, ja sam uradio nešto što ljudi uglavnom ne rade. Priznao sam samom sebi da ja nisam najpametniji na svetu i da nisam Bizmark koji može da uradi 100 epizoda na istom nivou sam. I onda sam napravio mini neku audiciju za scenariste, porazgovarao sa 12 ljudi da bih izabrao četvoricu koja će sa mnom raditi. I sad mi dolazimo u situaciju da nas petorica pišemo svaku epizodu zajedno, razmenjujemo mailove, sedimo zajedno 2-3 dana za redom, dogovaramo se oko svega, da bismo dobili taj proizvod koji u petak pustimo ljudima. I mi napišemo 100 fazona da bismo snimili 30. Znači, 2/3 bacimo. I onda smo dobili tu neku kritičnu masu koja je dovoljna da možeš iz nedelje u nedelju da budeš originalan i duhovit
i ja to nosim na sebi svojstven način. Ja sam taj koji donosi zadnju reč šta ide u emisiju, šta ne ide i snosim sve posledice pozitivne i negativne za to. Ivan Ivanović ne pripisuje sebi zasluge koje nisu njegove jer ne želi da se zavarava i da od sebe pravi nešto što nije. S druge strane, vrlo je konkretan i sa izrazitim stavom u pogledu onoga u čemu smatra da je odličan, makoliko to pretenciozno zvučalo. I to nije ništa loše. Treba znati i reći šta drugi mogu da očekuju od vas i kojim izazovima možete odgovoriti. To jeste dobar put ka uspehu. Biti svestan svojih kvaliteta i izboriti se za svoje mesto. Zato njegov odgovor na pitanje da li sebe smatra novinarom, autorom ili voditeljem otkriva mnogo toga. Mali je broj onih koji danas imaju kredibilitet da sebe nazovu novinarima. Veliki broj onih koji to neosnovano rade. On ne spada u tu grupu. Nikada nisam mislio da sam novinar. I često ispravljam ljude. Dogodi se često da me neke novine zovu i kao kolega i šta ti ja znam. Ja mislim da je novinarski posao vrlo zahtevan i vrlo težak. I to što ja radim fakat nije novinarstvo. Ja imam neke segmente novinarskog posla u okviru mog voditeljskog, ali to je samo jedan mali deo i za to imam pomoć ljudi koji sa mnom rade. Tako da nikada sebe nisam smatrao novinarem iz razloga što jako poštujem taj poziv. Fakat je da sam voditelj, tu nema diskusije. Ne samo u ovoj emisiji. Smatram za sebe da sam prosto voditelj koji je u stanju bilo koji format televizijski da prezentuje ljudima. I mislim da je to moj najveći kvalitet. Da su mi voditeljski kvaliteti zaista najveći. Ne mogu da ne smatram sebe autorom jer sam odgovoran za dobar deo cele te emisije. A možda je najprecizniji izraz urednik, jer ništa ne može da ide u emisiju dok ga ja ne odobrim i dok ja ne kažem da je to to. Samim tim, zaslužan sam i za uspehe i za neuspehe. I dobro i loše ide preko mojih leđa. Mi kada smo pravili ugovor, ja sam recimo insistirao da scenaristi, pošto su i oni potpisali određene ugovore s televizijom, ne snose nikakvu odgovornost za ono što je napisano, da sva odgovornost i tužbe idu na mene. Tako da mislim da sam time pokazao da sam spreman da snosim posledice pozitivne i negativne onoga što radim. U nastavku, mali i debeo, ali iskren i svoj. Gledate Bulevar.